liči kao čovjek koji ne prodaje drogu. Daj će mi, kod ćemo, ja ću vojska kako ja hoću, Bog ti. Šta radimo, brate? Pomaže Bog. Danas idemo u Zagreb, 4-5 dana, nadam se da ćemo se šta više kurat, drogirat i kockat. Ovo će biti sve samo onaj family friendly vlog. Mora na planine, što u krivi. Znate šta, teško je biti pijanac na autoputu zato što su benzinske postaje svako 50 km. Stali smo dva puta po pive već. Da, to je čak i loše, kad sam bio malo mlađi, koga sam više, brate. Sad su me godine sjebale, sad se ne zagrijem, ispadne mi kolima, jevem majku. Smo stigli, Ante. Dobar dan, dragi gledatelji, nalazimo se na pustošiji. Idemo kod jednog tajnog gosta, neću reći kod koga. Evo nas ljudi u liftu, ovo je lik s kamerom. 200 evra mi je dan, kurve bilo Beograd. I tako sva... Znači nije iPhone 15 ni 13, jer nismo klošari. Na šta si potrošio? Na kurve, alkohol i još puno droge. Kokain, kokain, latko klizi, baš je svi, kokain. I na Mihajla Pavlina. Ja mu dajem svaki mjesec parom, ništa ne vraćam. Kažem, biće, biće. Biće. Kokar Bog će ti platit. Biće. Bog će ti platit. Da, budem svi radit kroz život. Jebol mater svoju. Imaš da vidite šta za pitje. Pa imam tamo pitje ženu, imam bolje neke bijele. Bijele. Dođe se. A? Vodka. Da. Nazavlje. Domaća. Baš mi je drago, hvala prijatelju. Iz kluba, drito. Ajde, ti majko. Mogu brate što kuze, znaš šta? Fuj. Nije, što ti još tadi? Domaći. Pravi domaći. A vam stignemo večeras u Valeta. Šta je? Kaže, stigamo gledaj taj čas izmeće. Iskreno mislim da će on napraviti neki video grupasan i onda će odjednom biti video da troši pol miliona eura ako kupuje privatni otok u Smederevu, ono, da, brate. Anto, ćemo stići na šišanje. Stićemo pičku, moje materne, jedno šta ćemo stići. Moraš stiskati šta. Ukoliko želite pamet investiciju, javite nam se u DM. Dionički fondovi, kripto fondovi. A ja to upiši nam šta se radiš. Ja došla se sisa kod mog najboljeg barba. Prijatelja u Zagrebu koji nema WC, brate. Sobo je zlatno, svake noći je radno. Zoru kruzam u gradu. Trip na vikend Milano, on naš opće ti amo. I, kako će čini, brate? Brate, evo, napredujemo, 80% dragi. Ti si spreman? A drogi, šta ja znam, ono 80% je bilo, šta ja znam. Sad ćemo se sigurno oblokat, brate, gori. Nije ono u kući bez veze. Pa da nima više doma vodke nego mlijeka, brate, to je tragično. Evo, stigli smo napokon u našu jazbinu, kao što vidite, tu je kompjuter. Evo, stari, ja bi sad navatao vamo 20 žena, ali pošto mi više p***a ne da dovodim druge žene, pošto će ona gledat ovaj video, tako da, žao mi je cure, ženama pristup je zabranjen. Mislim, ovaj video će svakako izaći nakon što se mi vratimo iz Zagreba. Tako da bi mogli ovo i skupa gledat, kao i gledat Netflix. Ko zna kogo će ovaj vlog trajat, brate, ali... Znači se nikad ne odemo čaj iz Zagreba, zapeli u vlogu cijeli život, brate, kao i žici. Kralju moj, znači otkad mi je mater rekla da primažem kiflice jajima, više ne smije nići u kuhinju. Kralju, uzao sam sestrine gače. Je, dosta si uredan za lika koji je ono, bio na dva treninga i na drugom paune su isti. Šta je, sad si za muka. Brate, ustaj blako, spusti muziku. Nema kajša. Daj mi kaj. Mogu ti daj kajša, ako se ubite. Može, okej, fair enough. Ajde, može, bro. Više ne... Kripto Mika, here we go. O, da je bilo nemoj. Dvesta evra mi je dan, kurve belo Beograd. I tako svaki dan, samo bludi nemoral. Dvesta evra mi je dan, kurve belo Beograd. I tako svaki... Te, Ante. Da to ode, ispaj klasičan petak. Izbili smo se kurs toka. Opet sam zaspao skoro u separevu. Krasa ljudi ima cvike sa glave. Bili su crni Ante, moji prijatelji Valdena. Smirio se te ljudi.
malo bit će loše, večeras imam još jedan rođendan, tako da imam birat i će biti mamura večeras i će se opet izbiti da mi bude dobro. Mihajl, ti nisi išao vanka, koji su tvoji komentari? Buraz, meni cura ne zna da izlazim, da pijem. To je bilo, to je si glup, rekao, to nisi. Ante, šta radimo? Kralj, idemo danas s kuručak kuhamo, brad. Mainly quest, kuručak se kuha, ljudi vas gledaju. Jel mu uzeš kampi, brad? Brad, uzet ćemo brancin. Ja sam sad skužio da Miha ne zna šta znači manistra, a Miha objasni se. A ti jeste. Sad kad si izašao iz zatvora, brate, možete loše. Evo Mihajl pakira. Mihajl pakira, rekao sam ja. Mihajl pakira. Pena pomaže. Koji uvijek. Koji uvijek. Sad ja čistim, kuvam pere. Jebi ga, kad se naša curu, onda život me natira da učim. Evo se ponašati u bračnoj zajednici, Vrate, kada te to, nisam ti vidio tu tetovanu zada. Evo je ta naj... Evo, evo ga ljudi, najružnija tetovanu. Ajme, tako se. Znači ljudi, jučer nismo ništa snimali, zato što sam se ja napija, a Leon je zaspa. I sad, ko mala prava kujica, radi meni čokolino, brate, brate, radim sebi čokolino. Brate, da popijem taj, da popijem, da pojedem taj čokolino. Znaš što znači, ima bi grdan proliv, sam bi me očepilo. I ništa ljudi, uglavnom, dok evo Leo radi ovaj bufet. Kuar po struci ka. Ja ću ti ovaj lupit. Kopi radi. Kralj, lupit ću tebe i... Kralj, ja je bio na pet treninga, sad mislim da je bokser, bože. Tako je brzim ono, je. Znači, lupit ću tebe ovih pet ženski što imaš u isto vrijeme. Imamo short za TikTok odmah. Oj, nemoj si uvijek. Šalimo se. Ka, imamo šal pa se šalimo. Ka, Mileta, dođi da te pobrkam malo. Skužaj, pobrka sam. Kaj čokolino? E, brate, najbolji. Daj mi pojas, kako se veže? Kajš, kajš. E, ovo je, smo, daj, brate. Ovo je sad zanimljiv dio priče, brate. Daj mu pojas. A nemoj to stavljati. Ajme, minulo. E, aj, ispričamo šta je s pojasom. Ne znam, znači, brate. Ne, ove, ne, to neću. Aj, objasni mu sad. I don't give a fuck, daj mi moj temelje. Pena jučer ima prevelike gaće, nije ima kajiš i Mihajl mu je posudio svoj zadnji jedini kajiš. Pena će mu sad saopštiti zašto ga nema. To uopće niste ne zanima me, to neće biti istina. Je. Ovako, danas ćeš nažalost morat bez kajiša ići vani. Neću, ajmo dalje. Njega nema, brate. Ali... To me ne zanima. Ali imat ćeš ga već jedan. Cijeme, pišu. Da ti još kao su mani gaće, još sam padali. Kuda, gdje su moje gaće? Sve sam spremio kod prijatelja. O sunce, jebem i tebi prijatelju, ej. Brate, sve, zamisli da sam se napije, ostavi ih negdje. To, to je to problem. Brate, ti imaš par od kripta, kup ćeš novi. I Ante, šta je? Evo prvi dan u Zagrebu, da ne pijem alkohol. U Zagrebu je top, ekipa je top, ljudi su top. Svi momci su top. Čak su neki veliki čelavi nabildani momci prišli do nas, dali nam besu, brate, ka. Respekt ono što ste tu ispitao, zajebajte se, tako da veliki pozdrav za braću. E, ono, respekt za konobara, banili smo vamo u kafić, ovdje se ne smije jest, mi smo došli jest, nismo znali, you know. Diga se Mileta, da vam dvije pleske godi kralje, ovdje sad naš kafić. Kreten. Reci mi šta si ti ja reći. Ma šta će mi, kod ćemo ja ću vozit kak ja hoću, bok te. Znači, Mihajl Palin vozi pijan, drogiran i preko ograničenja i govori ko mi šta može, izvadit ću utoku može. Iz bušpe. Ko mi šta upravo može? Upravo ću mora rizati iz loga, da, no. Ljudi, ovaj editor je neozbiljan. Ja prolaze kroz Strmino, snimi ovo. A, uskoren! Motovlog. Prolaze kroz Strmino, snimi to. Ja sam rekao, on samo od stvari za koje je rekao da će ih katat, može napraviti još jedan kvalitetan vlog. Ali taj vlog ide za zatvor. Pa cura, ti ne gleda naša videa, znaš da nas ne voli. Debilo, pa normalno vas ne voli, koji vas volio, ej. Svaka vlaga. Ja vas ne volim, ali vas moram trpiti. Što je meni Mihajl jako dobar prijatelj. I stisa me za neke dugove koje sam dužan. Kada moramo kupiti patike uglavnom. Bagaj patike, ovo samo kreten, kupi kreten, bez očiju. Mihajl, pokaži patike. Ma ovo je samo jest, efektu niko, neće ga basiti trošak. Neće ga basiti trošak. Se škola je. Kralj.
mi fazon. Džep puno, srce prazno. A kod mene sedeće do kasno. Znam da loži se na svakom mazom. A te pokaži Mihajl na sliku gdje bi ja pišto. Treba to se nazva kauču i Miha skema ljude i naručuje amfetamine. Mitsubishi naručuje. Samo da znate, Miha vara svu curu. A, bunke. Koji ste ide bili? Sineš dolazi doma, puta pismo da jedna dođe. Moja! E, ako ovo daviš u tvoj godin. Ovi je tip večer. Doma smo. Dobra večer, dragi gledatelji, pomaže Bog. Nalazimo se ponovo u jebenom stanu ovdje. Vodka, kola, štok. Mi nismo kupili štok, nego ga je Pavel ima doma. Bez cura se družimo, normalno, zašto? Samo, brate, sosić party, as always. E, samo da ja nešto kažem. Pavel je super, momak, odlično sve. Ali, brate, momak, evo televizija. Samo gledajte, ljudi, ovo je... Prva wireless televizija. Momak nema televizije, brate, mi ne možemo muziku upali. Pričamo i čin umuknemo, gotovo tišina zavlada. Moramo pit od neugodnosti. I stojimo, ono, neugodno nam je, pijemo od neugodnosti i ono, eto. I slušamo našeg najdržeg artista, a vi u komentare napišite koji je to, da. Uglavnom, tako je da, ono, dolaze neke ribice, sigurno ovo, ono, ne bojte se ništa, ne dolaze. Kralj. Ali ka... Može jedno doći susi, zato što sam... Ne dolaze žene zato što ne dolaze. Ovo je podcast, ja i Leon. Mi smo skupa na birovu. Lagano. Dobro jutro. Momak s Life-a Tinder. Bojaslo me neki glupi algoritam, ono, izlaze mi sve neke arte ženske, brate. Slušim te to, važam, ajde. Ono, spušaj travu i cijeli su ka, mak... Tako da sam mora escape-at to i onda sam ono, mora sve swipe-at. Pa nisam ni zare spremio, bok te jebo, mač. Nije spremio sam jebo. Zbog čega ti živeš, živeš od smijanja i živeš u nogometa, pička ti matan. Nije, neće me pusti oni jebate, razumiješ? Ma šta te, neko te neće za 40.000 pusta, bok te jebo, kako te neće pust, kako to... Bocu novu otvori kojili cveća šelomina. Glo. Ovo je čisto, samo da malo usta ispere, ništa više, da imamo. Stvarno na to pokus ono bude. Ka, ajde probaj ti ono... Ka? Ima tu toplinu. Dostava ovdje u Zagrebu, kasnije već 15 put, ej Miha. Jesi uništio, a? Jo, ne, super. Sunce ti pojede. Jebeni vol, znači, prate kapi za nos i septolete, ono, i sam naručio 20 kila hrane iz McDonald'sa. Miha, najbolji dealer, to vam ja kažem. Jel ovo službeno kraj vloga, Ante? Nikad nije kraj. Nikad poraz, samo lekcija. No, ovdje, ja mislim, službeno kraj, ja idem u Split prije Ante. Ono, prajma jet u Miami. Sere ide i on popodne, samo malo kasnije od mene auto, ja moram ići radi neki drugi video, tako da nema više kamere, nema više ničega. A mislim, neće ništa ni zanimljivo dešavaka, ja odem, ono, realno. Ta će mi najzanimljivije, dolaze kurve iz Brazila. 10.000 lajkova i tetoviram kurve, želim za drogu na svu nogu. To je meni predložio da ja to napravim, ja to neću napraviti, tako da ono ostaje na njemu. Bija te to vira, bit sve za moj fanove. Da, top. Ništa, eto ga, to je to. Ti si nenormalan, nenormalan, nenormalan lik, nemaš osjećaj nikaj.